Dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas Impe i ja igramo, verovatno ste ove zaboravili, ali Last Team Standing. O čemu se to radi? Znači, kao što vidite, da imamo neke fighter jetove, drž ne daj, a Impadine, šta ti radiš? Ja sam samo Toriće. Jao, znači ja sad moram tebe da skidam, kaj je sad? Da, ti mene moraš skinut, da se zaletiš u mene, da me oboriš, a boga mi nije to toliko teško, veruj ti meni. Ja mislim da je jako teško, ali ljudi, pre nego što krenemo, obavezno lajkujte ovaj video, bacite subscribe i postavite dole u deskripciji Impetov kanal, pošto smo također za njega i snimali. Jao, ja ne mogu da koristim numpad, brate moj. Lažeš! Kako? Pa imam ovaj hot kijeve na numpadu. Za šta? Pa za kameru, nema veze, sad ću ja tebe mišem. Pa jesu baš hot kijevi. Baš su hot kijevi, joo, vidi ga. Mislim, osmica, peca, sve, jel? Joo, vidi ga. Uuuu! Sam te skino. Oj, brate, znaš da sam udario, ali nisam oborio. Nemoj laznuti, druže moj. Ja ne mogu da vjerujem. Znači, ljudi, kao što vidite, ja trenutno sa mišem igram. A možeš, čovječe, koristiti neke određene hotkijeve. Mislim, ove numpadove. Mogu, recimo, četvorku i ovo. Ljudi, ako mi bude malo nesto facecam, nemojte zanemariti, nemojte, znači, uzeti za zlo. A dobra, ajde facecam da ne stane, ali, brate, nemoj da zaustaviš snimanje. To je. Vidi ga što beži. Neće moći ove noći, ajde vidimo se, gotov si, jesi gotov, a? Desno krilo mi je otpalo. Je, vidi ga, obor me motor, čovječ. Jesi pao dole? Ti s čim se poginavle, jel de? Jesi ti pao dole, reci mi. Joj, ko će priumret? Ko će priumret? Joj, ajde, drži ga gore, kralju. Kralju, molim te, molim te, ne u brdo. Padam. Dobro je. Koliko ti falilo? Nisam padao, nek sam malo začinio da bude, znaš, napit. Ja rekao, pada, koliko pada, druže, ko sam mjeseca da pada, si normalno. A jes bilo malo napit, a? Joj, Impe, pa ovo je ukupno 4 runde konju, 1. Ali nije, do četvrte se igra. Sve u svemu, ljudi, ko prvi ste obio 4 pobjede, on je pobedio u ovom challenge-u. Evo nas u rundi broj 2. Sada, ja vozim motor, evo ga Impe iza tamo za jetovima. Šta je ovo ba? Šta je, nemoj ti... Kakav je ovo francuski ključ? Evo, ja isto imam neki, brate, neki pajser, nešto. Šta je ovo, neki ključić ovo... Joj, Francuza imam rukama, čovječ. Čekaj, samo da ja stavim kacigu. Druže, stavljaj kacigu, sad će konj avionom da te gane. Biraj gdje ćeš, lijevo ili desno? Neću joj moj da stavi kacigu. Ma ko te šiša s kacigom, ne treba kacigu. Hej, on stavlja kacigu, ja već krenuo, ja ne mogu da vjerim. Gotov si ti odmah na početku. De, hajde dođi, hajde dođi kako, vidi ga. Ajde, ajde, ajde. Vidi drva, nećemo se ovdje igrat, ne. Jel, pa ja mogu da sletim i da uzmem, čovječe. Ej, kako je to sad priče, druže? Ne mogu, a? Ma kako sletim, dobro, šta da uzmeš, ajde, reci mi. Kakav sam profesionalac, ja ne mogu da vjerujem, pa ima liko jači od mene, ljudi moji. Pa gdje je parašut? Pa ne mogu da vjerujem, daj mi parašut. Pa to mi reci, da, ja ovo ne mogu da vjerujem koji sam ja, ljudi moji, profić, čovječe. Opala cupala, molim. Pa što mi ne reče da si, šta? Šta? Molim! Šta se desilo? Ti si ti to odletao negdje van grada, a? Ljudi, ja sam nekako pobedio, jako sam padao dole. Brate moj, gledao sam unazad, brate, i udario sam u platformu odakle sam poletio. Pa kako ti nisi poginao? Pa šta se čekalo toliko? Pa druže, šta da poginem, znaš koliko treba padnem dole do zemlje? Jedna minuta sigurno. Brate, mili, ja ne mogu da vjerim, čist pin sam imao. Ovo je čista sreća sad što mi se desilo. Ovo je veliki, veliki usar, ali ne gleda se sreći u zube konju sa poklonom, što se kaže. Idemo mi u sljedeću rundu, sada ćemo ga mi malo spržiti avionom. Runda broj 3, kao što vidite, nalazimo se ponovo na ovoj platformi Impadine. Jesi li se oporavio od malo pre polaza? Šuti, ništa mi ne govori. Molim te, znači ništa ti meni ne govori, ja odo, hajde vidimo se, čao. Znači, šta mi se, kako sam te fino oborio, ej, tu iz prve, i prvi pokšat obor i eto vidi šta ste se. To se zove, to se zove danak na iskustvu, kume. Nevjerovatno. Jesi ti ovo zaobilazio, molim te? Ja, a ti? Ove... Klupice, da. Dole, klupice. Lažeš da zaobilazio. A samo možeš preko, jel? Pa i mogu preskočiti svaku čovječe, pa ja ne mogu da verim. A hoće to tako kad smotan. E, sad će tebi smotan i da pokaže. Joj, sekunda! Da nije su se pojavile ove... A, brate moj, to se najavo preskočiti, ali boga mi, nabio sam se direkt. Sad ću ja da okrenem avionček.
Sam ti okreć, sam ti okreć, evo Impe došao do kraja. Kako kraja? Gdje si? Gdje si? Gdje si, gdje si? Ja na pamet idem. Malo si cačku. Ja na pamet idem. Pa moraš da gledaš. Moraš da gledaš, brate moj. Ljudi, nemojte zanemariti sad ako nema face cama, ja moram avion okrenuti. Nemojte zanemariti, ja. To zanemarite. Nemojte uzeti za zlo, kako? Gdje smo, šta smo, da vidimo. Eno ga. O, to. Eno ga, skači. Možeš ti to. Eno ga, skači. Joj, kako igraš? Pa gdje ćeš, brate? Kako igraš bez... Jao, ne seri. Pa gdje ćeš, brate? Jao, stigao on do kraja. Je spao. Je spao, samo mi to reci. A, jao, brate, mili. Meni se čini ti ko da padaš, a? A, brate, mili, pa da li je moguće? Šta je bilo, šta... ovo je nevjerovatno svega, a mi ništa nije bilo, zaboravi. Ljudi, evo ga facecam nazad, bravo. Aaaa... Ja ne moram da igram uopće, šta se... Pa šta si isključio facecam, ja? Ma nisam ništa, da sve to u redu za ljude. Nego šta se desilo, da ti mene bjavi? Ništa ti neću reći, pao sam, poginuo i to je to, to treba da znaš, ništa drugo ne treba da znaš, razumiješ, razumiješ, hajćo. Nije pao što je varao i krao. Evo nas u rundi broj 4, ja vodim 2-1, znači fale mi samo još dve runde do kraja. Sad ćemo to da sigurno ustavimo. Nema šansi, ne. Sad znam. A prošlu rundu si mi uhvatio na prepad. Nisam te očekivao iskreno, razumeš? Ne znam, prepad, znači sad ja tebe rušim i pazim gdje letim, to je najbitnije. Samo ti se nemoj spucavat nigdje, nemoj... Gdje ću sad, lijevo ili desno? Desno sam otišao. Desno sam, već si otišao, što laže, vidio si otišao čovječe, odletio si. Čuti, ja moram paziti... Mogu sam sada, brate moj, udarim se, znači mogu sam sada se srušim, eto. Čuti, ja pazim i put. Opa! Što uspori slone jedan? Opa, kočnice provjeravam samo, dobro. Ali ide ovaj avion leti ku nevrijeme. Ja ti kažem, brate moj, da moraš se pa... Opa, di si krenuo, di si pošao, prijatelju moj? Neka, sam polako, samo laga, ni. Ljudi moji, ovdje bi trebali smo sigurni, pošto ne može da... Samo laga, nezim. Ne, ali ako me ubiješ sad ovdje, recimo, to je ti respekt. To ću ti dati celu partiju da pobediš. Gdje si? Leti Impe. Jaoj. Oho, vidi ga što okreće avion. Nema ljudi, sad sam se... Ušto... Jao, pa treba mene, ne sebe da ubiju. A, stolovo sam, šta ćeš? Hajde, nema veze, vodimo 3-1. Ljudi. Sad ću, ja dobro, ništa ne brin. Možda odlučujica sljedeća. Sad ćemo da vidimo. Ne. Evo nas u rundi broj 5, možda posljednja, pošto vodim 3-1. Jao, me ne ide, jel moguće, ljudi moji, pa ne mogu da vjerujem, ej. Okej, dosta gubljenja, hajmo mi njega da stignemo, daj mi ovaj avion odmah posredi, da vidimo gdje će dode Kunjadin. Znači, on je otišao desno, okej. Neka, ajde. Ajde, kume, otvori taj avion. Brate mili, jel moguće? Nešto ti puno, brate mili, brate miluješ tog brata. A šuti, znači udario sam se. Pa te, nemoj. Aj, voz, let. Leti, Krsko, leti, ptica, avion, pas da se ne srušiš. Sad bi ja tebe najradije srušio krilom desnim. Ovdje ti je ovaj mogućnost, ali ti odlet tamo, ti se ne okrećeš iz nekog razloga. Okrećem se, brate, nego taktički. Nego nešto sporo. Joj, kako si tako brzo stigao tu konju? Pa, slabo se ti okrećeš. Ljudi, sad idemo na sve ili ništa. Pa brate, ovdje gdje su clear opcije da me srušiš, tebe nema. A de, moram se okrenuti, Impe, čoveče. Evo ovdje me ne moš srušiti, znači nema šanse. Nema mi to, Znači nema teorije da me ovdje srušiš, brate. Joj. Evo, puši mi se avion. Nisam otišao, ali puši se sada. Čoveče, je li moguće? Evo, Impe došao do cilja, tako da vidimo se. Ne, znam kako ćemo sad. Vidjamo se, sve vidjamo. U šta ulaziš, sam mi reci. Boli te briga. Alo! Joj, sad kad ga ne pokupi ljudi. Vježba, tamo čovječ. Joj, sekunda falila. Nemoj mi to dalje. Ajba. A čekaj, ti sad imaš kao helikopter. Ma ne znam, on vozite avion običan, ne staje stop. Uj, nemoj ja sam sebe da poginem. Kako, puca? Oj, sad će on sam poginuti, gledajte ovo. Ljudi, jesi tu uzor roket ovaj man? Kako puca? Jet. Aaa. Evo ga. Joj, sad kad te ne pogodi.
Ali ovo je što jedno puca. Ne, druže, imaš sreće. Ne valja, ovdje je helikopter. Imaš sreće više nego pamet, samo ću to reći. Ovdje je helikopter, ne od ovog hljeba. Ili možda ne! Au, pa vidi opcije ovdje neke. Vidi miga Krsku! Juuuj! Krsku! Ne mogu da verujem. Vidi miga! Nemoj miga da ti ga gledam. Au! E, hoćemo frontalni udar. Au! Hoćemo frontalni udar, a? Aj, aj. Molim. Molim. Molim, nemoj. Zezad, brate moj, zgubio sam, loser. Ja sam isto loser. Ubojca smo loseri. Ne, ti si dobio partiju. What? Aj, dobro. Aj, dobro je. Šta si izdešavalo, brate? Ne znam, meni je pisao around loser. Pa meni isto, ali izgleda sam ja umro sekundu pred tebe, čini mi. Izgleda. Ne znam ja, znači bitno je da sam ja dobio, pa sad kako god ti hoćeš, ja. Znači, mi imamo frontalni udar, obojica poginemo, on opet pogine posle mene. Pa to nema, znači čovjek ima sreće stvarno. A logično, čovječe, ti s prvimo udar, ajde da kažemo. E, nemoj tu priča gluposti, znači idemo u sljedeću rundu, sad je odlučujuća sigurno, sad ja dolazim tamo do teo migova i nema raketa šans. Nema šanse. No, aj, vidi, ovo ako sad bude moja dobijena, znači onda je 3-3, brate, to znači tebi napeto, tebi je, ti si izgubio 100%. Ne, nema šanse, ti ako sad izgubiš, ti si gotov. Slušaj, ti, moja statistika, ti si svaku do sada zeznu. Znači svaku do sada si... Tu sam ja zeznu. Pa avionom si ga kontaš pogled. Ja dva put došao do cilja. Pa da, no, kad si bio motorom, ali kad si avion vozio... A avionom te jednom roknu. Vidi ovo budale. Ovaj moj pao sa motora, gdje je konju, jedan ustan. Ej. Ja slušam njega, idi preko klupa, nemoj preko klupa da idem. Trebaš se propet malo, jes čuo? Oj, sad kad nisam pao sam. Čut. Evo ga. Leti impadin, ajde mi samo polako, znači ja treba ovo samo polako. Samo polako, ovdje sakrijem si za ovog, može da se slika impadin. Oj, oj. Deli labu. Oj, oj. Sekunda. E, on sad dok se okrenem, tamo ja stižem u ovu cijepku. E, pa mogu ja u cijep, brate, ući. A, možeš, ajde ući. Vidi ovo, vidi. Kako si ušao, a? Moraš se malo ispustiti dole. Nema veze, neka. Neka. Nije da palim vatru, ali ja sam još malo pri kraju. I još jedan imam, znači, pokušaj. Da, još jedan ovaj. E, vidiš, sad kada smo taktiči. I mislim da si gotov. Jaaaaaaj, smrade, jedan, spašavate, znači sve. Čuti. Uf. Joj, šta je sad ovo? Ratatatata. E, to je to. Jel došao do kraja, molim te? Nis. Ljudi, gdje pomozite mi, kako ja sad ovo čudo da upravljam? Ne, hoće se spuca, vidi budale. A brate, nećeš ti mene nikad ubiti s tim, izgleda. Sad ću ja tebi u Elise ići, da ti srušim Elisu, brate. Nemoj to. Dođi. Nemoj to. Sad te izbjegao, čoveč. Jao, jesi to sišao malo, a, na trenutak? Jesam, malo, sekundu. E, ljudi, ovo je borba. E, borba titana. Borba titana nebo. Be, šta si ja zezam sa ovim, daj ti meni rakete. Nemoj, ne. Daj ti meni rakete, dođi sad vama da ti pokažem ja pravac. Nemoj. Što ne mogu te lokujem? I ne trebaš da me lokuješ. Ne, dođi vam. Joj, on dok napuni rakete ponovo. De, kralju, te samo da te ja nanišanim. Nemoj me nišant, molim te. Ne, lako je tebi, ja sam protiv sebe ovdje igram. Ajde impe! To mi reci! Upali! Me sprdaš. To, upalio sam! Živ sam, idemo! Uras, ti mene sprdaš sigurno. Živ sam!
Da, da. Nemoj džaba pucat, znači kad ti ne ide krsko. Pa ti mene džaba sprodaš, nemoj. Brate, kako si ovo preživeo? Ništa, si ti ne brini. Jao! Jao, otkazalo! Otkazalo! Motor! To. Ne mogu ga ljudi ovdje, a raket. Evo ga proradio, dobre. On, pa ti mene jel sprodaš ili zezaš nešto? Nemoj krsko pucat. Čuvi ga. Joj, vidi ga. Joj, živ sam! Pa druž, ti mene stvarno... Ne, a što sam ovdje sletio? A ne, ne! Ne! Dođi, jao! To mi reci, konačno, brate. Sekunda da gore izletim, brate. Ajmo sam padobran, ne znam što nisam izletio ranije. Uf, ova je bila napeta. GG, čestitam. GG tebi, kako si se borio svaka čast, boga mi. Ljudi, to je bilo to do ovog videa, ja se nadam ste uživali. Ako želite još ovakvi klipov, još ovakvi challenge-a, obavezno like, share i subscribe. Pogledajte dole klip u deskripciji kod impeta što smo snimili. I mi se vidimo u sljedećem, da tu uživajte i čao.